Fuchs, Nascha. Ja, dann. Sam, Dinar, ti. 32. Pa, mali je preduzetnik, a? Imaš tajne štekove pičko po kući, ili to? Imamo 39 dinara. E, imamo još nešto sam je našao, brate. Znaš više. E. Vidi, imamo 1 euro, 2 leva i 5 forinti. Znači, 1 euro, to ti je 123. Čekaj, če, ali stani, nemoj odmah da menjamo, nemoj odmah. Aj, sad čekam recimo novu godinu, pa onda promenimo, jer kurs 130 će biti oko... A, devalvirat će govno, pa još 7 dinara. Dobro. Pazi, jer vidi, imamo još 2 leva, to je 55 dinara i 5 forinti, to je 2 dinara. I to nam je ali kućni budžet. Ali dva jaka dinara. Brate, gde ćemo promeniti kovanice, jebene, ko menja kovanice? Ima čoveče žena na kvantašu tamo s leve strane, kad uđeš od ulaza, ima prodaje kišobrane, prodaje gumice za slavine. Ma šta ne ima faks čoveče za oba, jebote, pametnije od tebe žena? Kurs je sranje, tamo bio sam kod Biljana, sve znam. Jeste sranje, 70 dinara ćemo dobiti za euro tamo. Dobro, vidi ko tako kažeš. 70 dinara na našu situaciju, nije pazi... Nije loše 70 dinara. Možemo sunđer da kupimo. Aj kupimo da jedemo nešto, ako nije problem. Znači, e, samo bi trpao u sebe, jebote, stojati prljave gaće majmune u sudoperi 12 dana, pijem kolu iz ruke, da se inficiramo. Ajde da to sredimo prvo, jebala te hrana. Sapun nemaš, nemaš sunđer i tip da pereš sudove. Kupit ćeš na kvantašu, na pijaci, ima sapun, ima sunđer, ima... Šta je sad? Kvantaš ne radi, brate. Crko da Bogda! Imamo 39 dinara u kući, ne možemo dve kifle da kupimo. Jedan jebeni dinar nam fali za dve kifle. Kupit ćemo jednu kiflu, ćemo... Jednu kiflu da delimo, ja i ti do srede, jel tako? Smislit ćemo nešto. Aj, isključi himnu, nije moment, stvarno. I šta ti kao stvarno znaš da kuvaš? Znam čorbu da pravim, nisam majstor baš, ali... Čorbu vam? Od čega spravi čorba? Pa, brate, od čorbe, vodu staviš unutra i napraviš čorbu. Brate, ovo nije hrana, ovo je voda. Ne možemo da jedemo vodu, pa shvataš. Pa ide još namirnica u čorbu, jer sam ja debil, šta? Šta ćemo sad? Pa dobro. Šta je ovo? Pa ti kjede slep, jebo. Šta je ovo? Sa ja lepo rekao, nemoj keca na Empoli, ti sad ješ keca na Empoli, ne slušaš ništa. Dobri, i sad jedeš vodu. I treba da jedeš vodu. Je. Šta je ovo? Šta je ovo? Brate, to je insect activist da ima, brate. Nije, brate, to je neko voće. Da su krije. To je neko voće. Jo, brate. Ovo je parizer, znao sam. Jes, naranđast je, brate. Naranđast je. Dobro. Pa šta, to je, brate, neki liševi su na njemu vidi. Ima mahovine malo. Znači, kad se vrte tamo. Jeste. Pa to je, a dobro, brate, to je dobro za prostatu, te mahovine, znaš? E, to da, brate. Aj stavi, ovo je najbolje što imam. Šta je ovo? Ajmo dalje. Šta je ovo? E, ovo je prava stvar, sirup protiv kašlja. Sirup protiv kašlja. No. Pa šta? Oh, već ne kašljem. Ja ću ovo da stavim, ti reći šta hoćeš. Aj stavi. Džemper, stvarno. To nije moja greška, ja ne znam dakle da to. Miš da je gotovo, a? Hajde, probaj. Au, brate, da daće Bog. Au, brate. Ne vredi ovo. Brate. Ajde, vidi na kako, brate, možemo da umočimo rukav i da ga sisamo. Džemper da umočiš? Da, pa da sisam. Džemper u čorbu da umočiš. Džemper da umočiš? Ono ćelavo, to treba da radiš, a? Jer sam na to spao. Dva izbora imam, da delim kiflu s tobom do sredi ili da jedem čorbu od džempera, jel tako? To ti je džemper čorba, to nije za jebancija. Čuvena džemper čorba, tvoja. Jedva čekam tvoju jebenu džemper čorbu da probam, znaš? Ma nemoja, ti si serator glavni uvek, jel tako? Šta? Nije koka to što pevcu smeta. Znači ja serem bez veze. Pa njegu te živim. Ja bez veze serem. A živimo ko gospoda, jel tako? Jel ko gospoda živimo? Pa tako živimo. Ajde vi šta ima u frižderu, gledaj šta ima u frižderu. On buđavi parizer pun lišajeva. Pa šta? Imamo tiket jebeni, imamo jedan dinar. Pa... Jedan dinar, brate. Dinar, brate. Ne, 39 plus 1 je 40. Dve kifle možemo kupiti. Dve kifle možemo da kupimo. Dve kifle, brate. Dve kifle, brate.